Gospodin Kuzmanoviću, ja ću nastaviti ovo što sam razgovarao sa Denisom. On kaže da je atmosfera u ekipi dobra, da se dobro radi, da ima osmeha. Ja sam mu poželio da se tim osmehom vratite. I on je pomenuo onaj stereotip da se prvi mačići bacaju u vodu. Mada će nam svaki bod biti potreban. Ono što je dobro, što sam video, to je da atmosfera nije pala. Ko se naljutio, naljutio. Ko želi da brani boje Radničkog, on će nastaviti. I Radnički ne sme, zavisi od pojedinaca. Pa dobro, mislim, sa trenerske tačke gledišta, sve što možemo da uradimo je da radimo na treningu dobro, da damo ekipi ono što je potrebno. Ova utakmica koja je prošla iza nas, mi nismo zadovoljni što nismo osvojili sva tri boda. Ono što nas hrabri je želja, volja, energija, znači ekipa je fizički spremna, ušla je motivisano, u toj igri stvorila sijaset šansi, nije dozvolila protivniku maltene da uputi šut na gol. Tako da je to ono što nas raduje. Ono što nas brine je svakako problem postići taj gol i realizacije. To se rešava znači i kadrovskim nekim rešenjima drugim, a i radom. Na kraju nismo ni prvi ni poslednji gde nekada strelci zataje, ali to dolazi možda i sa zapuzdanjima. U nekom trenutku i kad se najmanje nadaju, znači oni prorade. Tako da ono što možemo da radimo, to je da im damo uvek dobar, jak trening, da gajimo te međuljudske odnose, da uvek iz svake treninga i svake utakmice izađemo jači. Mi smo iz ove utakmice, nije nas apsolutno poremetilo, jer nema razloga, osim, kažem, a to je fudbal, dešava se. Da. Radnički ide u Boljevac. Sigurno će za ljubitelje fudbala tamo i same fudbalere to biti događaj, jer je Radnički, pak Radnički, neka se niko ne naljuti. Rtan je ovde igrao kao da je prvenstvena utakmica, branio se sa 10 igrača, Trstenik tako. Nije li to neka fama, neki problem koji će se vući kroz prvenstvo? Pa normalno, prvenstvo neće biti apsolutno, možda je neko to mislio, ja se nikad nisam ni u jednom trenutku zavaravao da će to biti šetnja kroz park, bit će tu mnogo teških utakmica i ova prva utakmica je pokazala, pa i taj Boljevac, Rtanje u pripremnom periodu pokazao isto sa čime sve ćemo morati da se izborimo. Na kraju krajeva mi ćemo morati te pobede zaslužimo na terenu, radimo sve u tom cilju, da svakog protivnika prihvatimo najozbiljnije što je moguće, da se borimo za svaku loptu, za svaki metar terena. Nadamo se da ćemo iz takve filozofije više pobeđivati, odnosno dođe više i dovoljno pobeđivati i više protivnika, tako da nas to izvede tamo gde nam je cilj. Vi ste nasledili jedan tim u kojem ima dosta novih igrača i dosta mladih igrača. Onda i ovaj propis da moraju da igri dva bonus igrača i to vam na neki način dodatni zadatak daje. Vi ste ovih dana, koliko mi rekao predsjednik Nikolić, tražili neka rešenja. Rešenja se i dalje traže sve do kraja meseca, tako da verujem da ćete pronaći pravu formulu. Pa, mi smo i rekli, očekujemo još, danas je došao, odnosno juče je došao igrač Ćirković iz Radničkog iz Niša, on je 99. godište, što ga kvalifikuje da bude bonus igrač, znači u tom departmentu smo malo jači nego što smo bili do sada, očekujemo da nam se Aca Stojković pridruži za nekoliko kola i gledamo da možda do kraja prelaznog roka rešimo još jednog igrača, da li ćemo uspeti, ja to ne znam, ali radimo na tome. Tako da očekujemo u narednim nedeljama da budemo još jači. Šta igra Ćirković? Ćirković je leva noga, znači može da igra levo dole, levo gore, pa čak može i nekog tog centralnog veznog po levoj strani. Dobro, prva utakmica je bila onakva kakva jeste, to prilike da se bodovno iskupite, na kraj krajeva, lepo ste rekli, nema lakih protivnika, tako da uz veliku borbu i bolju efikasnost da se nadamo dobrom. Pa svakako, ja kažem. Zato si i trenira da igra. Pa ja kažem, to je jedino što možemo da uradimo, je to da naporno radimo, da izaberemo najbolju ekipu koja je
koja je na raspolaganju, da međuljudski odnosi kod nas budu u cilju stvaranja sportske forme i atmosfere. Mi to za sada uspevamo. Sigurno da bodovno smo se nadali više, ali to je nije šprint na 100 metara. To se može da nadoknadi. Pa, ovo je maraton, ima mnogo da se igra, sigur. Tako da prosto to je nešto što čime mi moramo i to ide uz posao.